Idem da pišem s upaljenim slušalicama. Nemoj, ne. Nemoj. Brate. Alo. Dobro, me znoj. Nije ti ide 100%. Brate! Čuju se koraci unutra, znaš. Aaaa, čuje se voda, ja rekao tvoje govno, brate. Ko? Paradise, majke mi. Brate, odjebite. Ja, ispada i govno. Krplja. Što sam uvijek pišao? Tri ruke, event. Perem. A da čujem sad korake da mi pušaju likovi, ne bi opravo nema teorije. Brate. Ja je tako isto kad kenjam i ti kažeš krećam, ja ne brišem dupu.